Pjaca. Fino je Pjaca prošao cijelu obranu i sada je napravljeno baš to. Sve za Sudanija i gol! Enriquez 1-1, nema zaleđa. Angelo Enriquez, 36. minuta. Dinamov stroj za pogotke nastavlja u ritmu prošle sezone. Evo pljeska sada s tribina, sada će se možda malo otvoriti pola ešipa kada primiš jedan pogodak, nema više onakvog elana i poletnosti, iako i dalje je to naravno vrlo dobar rezultat za goste, sve čisto, sve jasno. Enriquez za 1-1, 20 pogodaka prošle sezone zabio je Enriquez, pa otišao na pripreme čileanske reprezentacije, tražio prvi sastav na kopi, nije ga